Ćao svima, počeli smo novu epizodu. Što si prekinuo pesmu, bre, uživeo sam sebe. Ne, čekaj. Počeli smo novu epizodu, hvala vam svima na views. Dobele zvezde, svaki dan sam razak, znači preko brda će zvezde će padati. Znači se prne. Evo ga, znači se ne prne. Na tebe. Čekaj. Hvala vam svima na viewsima, hvala vam na jednom dislajku, hvala vam na komentaru za temu, već smo smislili tu temu, čekamo pravo vreme za to, bit će ovo, još jednom tražimo nove teme za nove klipove i tako dalje, nadamo se da ćemo biti dobro gledani, ako i budemo imali preko 12 viewsa ovoga puta i bit će novi klip. Deda Mraz. Da, ovoga puta mi hoćemo da pošaljemo poruku prvenstveno Deda Mrazu, svi ostali koji vide ovaj klip, a Deda Mraz slučajno ako ne vidi, molim vas prosledite mu. Do Deda Mraza. Obavezno Obazonija bez broja. Severni pol. Sneguljić. Irvasi. Da, može nekom Irvasu da date, on će da odlete. Petronije možda. Petronije. Dakle, mi smo hteli da poručimo Deda Mrazu više stvari, jer mi smo... Zapravo, hoćemo da napravimo hronološku... Hronologiju Deda Mrazovanja. Čud. Stiže nova godina. Stiže nova godina. Mi kao prasići. Hoćemo i mi da dobijemo paketiće, a ne samo dobra deca. Ne samo dobra deca. Mi hranimo dobru decu. Da. Naša braća, sestre i tako dalje, rođaci, svi drugari. Evo, ostali smo bez brata pred 2 dana. Bez brata pred 2... Šta? Zaklali nam ovo malo? Mička. Veseli. Koga jebi nas, ćeš malo, nema veze. A čekaj, brate, jel ga klali za... A što? Brate. Pa udebljao se dovoljno i onda... Za neki rođendan od nekog. A šta rođena, obećali smo... Za novu godinu zajedno će čekamo Deda Mraz. Da. Mičko, I brate. sad Mičko, brate. Mičko. Ne vjerujem. A sećam se kad smo pušili cigare ispod dišavu na kamen. Mičko. Gaga, Mičko. A Mičko, brate. Hoću da poručim svim prasićima za novu godinu. Čekaj, zove me gospodin. Znači, Mičko, brate. Alo. Evo uživo, pozdrav Džone, pozdrav Džone. Kući, snimam novi klip. Džoniću, gledaj. Nema. Jesi se čuo sa Deda Mrazom? Da vodimo manima. Piti ga za Deda Mraza. Ko sve? Može, nikakav problem, dogovore to. Ajde, čao. Piti ga za... Što ga nisi pitao za Deda Mraza? Gospodin je zauzet trenutno. Zamolio nas je samo, izvinjavamo se. U pola 8 sata trojica. Dobro, hoću da vam kažem, ne, briga me, hoću da vam kažem. Znači, sad ću nešto da vam kažem. Ovako, mi volimo Deda Mraza. A nikad nismo dobili paketić od njega. I on je čak teo da nas pojede, svinja debela, ružna, predata, štrokela. I on je isto debel. Znate da on prdi kad se zaglavi u dimljak. Da. I tako... A znate kako prdi? Čuješ, bre, brate. Nemo... I zapali vatru. Ne, ugasi vatru, njegova prdeška gasi. U stvari ne, Deda Mraze, ako ovo gledaš, hoću samo da ti kažem da si ti dupe. Ne izražavaj se. Nemoj da si debel. Kakav si majmun i sad neće i sad će on da se naljuti na nas, a mi se stvari šalimo. A šalimo se, Deda Mraze! Ne šalimo se, nisam dobio ni jedan paketić. Ugojio sam se ko svinja i sad će ljudi da me pojedu. A ja nemam paketić, ni jedan nisam dobio. I nije smešno. I hoću bar za ovu godinu, ako ništa drugo, bar niko da me ne pojede. Deda Mraze? Ja bi ti poželao za novu godinu da te udari avion. Ja bi ti poželao da malo smršuš krme debelo. Da. I da se obriješ. I da se obriješ nekim životu svome. I ja hoću da se zaglaviš u jedan dimljak, da ne mogu da te... da ne mogu da te izvade
i da ostaneš tu i da nas zoveš u Dobro, pomoć brate, i mi da sve ovo dođemo... emisiju za debilčići, brate, ili za Deda Mraza? Deda Mraza. Pa tebe I će onda za da koju nas- nas neće, što si tužan? Čeka, nemoj da me podseća. I da nas zoveš u pomoć i mi će dođemo i da ti se seremo na glavu. I ja pogotovo, zato što nisam dobio nijedan paketić, a bio sam dobar uvek. I tako. I to baš tako da znaš Deda Mraz. I sva ova deca što su bila dobra, njihovi roditelji samo prikrivaju, svi su oni zli. I svi oni jedu prsiće i meso. Treba da se daju pokloni samo vegetarijancima, a ne ovim što jedu meso. Gde si? Što si otišao? Pa, brate, misli se zove 3 praseta, brate. A ne je prase. Pa nije, ja sam teo samo to Deda Mraz. Dobro, brate. Znači da ćutiš sad. Sedi. Prase, molim te. Ajde sad malo. Nećeš. Evo ovako. Ja kad sam bio mali, ja sam tražio Deda Mraza da mi donese... Hek! Hek! Evo ga hek, još stoji. Još stoji gore hek. A nisam to zamislio da mi donese. Ja sam to... Što prdiš, bre? Ja sam teo Deda Mraz da mi donese... Samo da mi donese jednu samo igračku Action Man. I Šta nije će ti ti govno. Action Man kad si svinja? Pa nema veze, mi smo svinji, imamo dušu. Imamo govna isto koji ljudi. Seremo i pišemo i sve isto. I Deda Mraz, A ja ću Mraz mi doneo barbiku u šižom. Pa kad si... Šta se ti smiješ? Smiješ? Što se ti smiješ? Šta si ti dobio od Deda Mraza? Ja sam od Deda Mraza dobio, sećam se, jedan ovako veliki paketić. I onda je pisalo, kada otvoriš ti ćeš da budeš mnogo srećan zato što je ovo paketić od Deda Mraza. I ovako kad paketić se polako otvara, on peva. Ja pogledam unutra, a piše na ceduljicu, zabavao sam se. I ništa unutra. Prazna kutija, mi dala mi prazna kutija. Što si me podsjetio? Pa što mu se smiješ onda? Hoću, brate, Znaš šta je Deda Mraze? Deda Mraze, ti si Dup, sisa, dup, sisa, dup, sisa, dup, sisa. dup, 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 sisa, sisa. Deda Mraze, ja hoću da ti se Imam jednu pesmu. treći irvas razbolim i Da. da slomi nogu, da se udavi u oblak i da napravi, kako se to zove, I da onaj on prvi irvas pogine Laponije, kako se zove? i da padneš pred Rudolf. Tonijem. I prvi Rudolf Irvas da ti mu curi nos, da sline ima, da se zalede, da nema svetli. Da, nema da svetli. Tako Deda Mraze. I molio bih sve gledalce. Da hejtuju Deda Mraza. Da. Da nam daju dislike kao hate Deda Tako je. Mrazu. On postoji, ali je... Postoji. Ne pokazujuš u taj prst. On donosi paketiće kokoškama. On kupuje paketiće kod Kinezi. On je bezobrazan zato, on u stvari ne kupuje, nego krade, vidio sam ga. Iz budžeta u Laponci mu daju milion evra da kupi za original butik. On kupuje kod Kinezi krade od njih. dete bude gledalo ovaj klip, hoću da ne veruje u Deda Mraza, zato što Pa deco, nema paketići za Deda Mraza. Čekaj da kažem ja nešto. Bezobrazan. Ću da vam kažem nešto, Deda Mraz. Ua Deda Mraze, ua Deda Mraze, ua Deda Mraze, ua Deda Mraze. A ja imam jednu pesmu za Deda Mraza. Ajde, otpevaj pesmu pa da je poželim nešto gledalcima da im kažem. Dođi Deda Mraze, da te deca skaže, da ti bradu čupaju, da sa tobom zidaju, da i ove...
dočekaš prasiće, da te mi pozdravimo i zovemo na piće. Ako sada nećeš, nema veze iz vreće, ima veće sreće, kada Deda Mrazu daju vreće. Ponovo gledalci, hvala vam, dislajkujte zbog Deda Mraza, zato što nije teo nikom da donese poklone. Svi paketići, Deda Mraz je javio vašim roditeljima da neće da dođe i paketići su stigli na vašu adresu od vaših roditelja, a ne od Deda Mraza. Deda Mraz je, neću da kažem sad, ali strašan. Dajte nam teme, bilo šta, pozdravite nas, šerujte, da mogu i ljudi drugi da vide, pošaljite Deda Mraz ovo, mora da vidi. I da znate, ovaj klip možda je i glup i dosadan, ali Deda Mraz ovo je zaslužio. Sljedeći klip pošaljite u komentar šta hoćete, pa ćemo mi da snimamo za vas. Da. Ćao! Ćao! Deda Mraže, ti nisi dobar. Ćao! Ćao!